Y ya. Bueno, se acabó. El danas se muera de Dios. Ne. Ne je bitja boxinga, nego pravljenja. Pravljenja. Ja, ovo stvar ćemo praviti paketiće. Tamo bom papiri. Što napraviti da... Kovde bom papiri. Samo jedan. Treba vam Yu-Gi-Oh karte, meni jedino po 8 stavim, I stavite, i treba vam makaze, samo da citet, i lepak, da zalepite zeljno. Znači, što bi trebalite, jeste, uzmite, ćemo da malo stavimo ovako. Stavite ovaj deo na, znači ove kartice trebate da stavite na centar, ovako. Šarenja plase. Ne, ne treba da volim ovako. I sad trebate sada da radite, da okrenete na ovu stranu. Trebate da presavijete ovako, da ovako. I da presavijete drugu stranu, da ovako. Dobre. Sada ćemo sad dobiti ovako nešto i naravno unutra kartice. Nećemo dobiti. Sada da radim, jeste da presavijete ovakav deo. Presavijete deo ovako, znači da vam bude normalan deo. Ovako presavijete. Presavijete. I nalepite se lepkom na ovu stranu. Gde trebate da zalepite taj deo. Ovako. I samo stisnite jačinom ovo što možete. Sad ćete dobiti nešto ovako. Još malo da zalepim da bi se osiguralo kako će da iskleta. Uzmem da malo ovako pritisnem. Znači, sad ćete raditi, ja ćete da zalepim ovaj del ovdje. Prosto se pravi od toga. Mama, od naravno stižu. I samo ću da ovako, samo ćete da ovako stavite taj papir preko toga. Znači, sad ćemo samo da zalepimo, ovako najjače što možemo, ovako samo da stisu. Sve, hoćeš da vidiš Ok, znači sad je sad ovako, sad imate nešto ovako. Ok, ja sam ću sada da radite, ja ću da umete makaze. Imamo makaze i da usečete ovaj gornji deo, od ovliko. Šta je makaze? Onako, od ovliko i da ove karte budu ovako, ups, možda manje, odavde. Znači da, treba da mu bude ovoliko, evo mi sjećemo. To je nešto ovako. Samo da presavite strane. Ove koje nisu, znači... Jednu. Drugu. Sada ste ovako dobili nešto. Da to zalepite. Onda ću lepo. Zalepit ćete. Prvi deo. Zalepljen. O. Ups. Pokrešno moram da dam da povišim. I sad je malo. Sad ćemo tamo da pisimo. I sad je zalepljeno. Gdje kao što je da sad je zalepljeno. A dobro ste ovo. To možete, na primjer, staviti vaše, ako mogu da stanu, vaše ostale kartice. Ne mogu, ne mogu, kad se pocijepa to, mogu. Dobro. Ćemo ovaj da zalepimo. Ovo teško je malo, trebamo da pritisnem. Kad zalepim, trebamo da još više, da se ne odlepi.
i samo ovaj gornji dol ću da malo presavim ovako. Tako. Može da bude nešto ovako. Sada ću da samo ulovim opet lepak. Staviti kapsulu i druga strana. Dobro, znaš. Zato ovo je nešto možete nacrtati. Naprimer... Na kimijska olovka. A vidimo se! Okej. Okay. Ali izvinite. Ićemo da ćemo ljubim. Hoću nacrtati. Nacrtat ću nešto. Još će neke ljubio. Vidite. Hoću da što mi da bude ovako. Tako, jedan veliki krug na centru. Znači ovako. Samo ću da završim taj potez. Ali neću da crtam krugove, znači ovako ću da nešto radim. Znači sad ću da samo... Kako li vidite ovo? Ali ćemo sad da pretvorim ruke. Pretvorim. Brate. Obojim ovaj krug na centru. I ovdje ću da malo dodam kao nekakvog nekakve linije, možete da vidite, možda da crtam. Znači ovako, nekakve dekoracije. Ok, ću ti samo obojim. To bude samo jedna boja. Ok. I ovdje ću malo dodam nešto. Raditi sa drugom stranom. Ok. Ja vam je ljubio pakovanje. I naravno sam završila sa jednom džinovskom rupinom u prstu. Joj, možda je suhovanje moj tablet, ali ovako ćem poslije kada. Ćao!